Tata, jesi to ti? Ko? Tata, jesi to ti? Ma daj, mali. Tata, zar me ne prepoznaješ? Ljub, Kako? ljub. Hajde, malo ne da se pusti. Tata, Ekra, hajde. može zagrljaj. Tata, Daj, malo zajebaj, mali, hajde pusti. Nađi neku drugu budalu. Gdje on? Znamo li? Znamo li? ovo je Sava, ovo je za skrivenu kameru za YouTube. Eno, ovdje je tamo. A ništa, samo razgleda. Oprostite, može jedno pitanje? Hvala. Hvala što ste gledali ovaj video, šerujte, lajkujte, proglasite naš kanal. Ako želite još ovakvih videa, stavite u komentar šta da radim. Šta da radimo?